Dobro jutro, uz budilnik. Svakog radnog dana od 7 do 10. Uz budilnik. Budilnik. Samo na radiju ASFM. Tina Turner i The Best, 8 časova i 27 minuta. Slušajte uz budilnik sa Daškom i Mlađom. Milinoviću, prijatelju moj. Vrijeme za ludu planetu. Yes, hvala. Ima ludu planetu. Ima ludu, hoćeš ovako, idemo u svet ovaj kolekcionarstva. Da čujem. Jesi, ti stari kolekcionar svega i svačega. Jesam. A tamo ima svašta, te pitam, ti si, nadovezat ćeš mi se na ovo što ću sad pročitati kao budali šamar. Slušaj. Kaže, Voxova električna gitara na kojoj su John Lennon i George Harrison svirali na vrhuncu slave Beatlesa, prodate na aukciju Hard Rock Cafe u Njorku za $408,000. To je za one koji ne znaju $408,000. $408,000? Da, da, moj prijatelj. Ja sam te da te pitam, u petak si ti ovaj, bio nagrađen od strane nebesa i granule sunce posle emisije čak jedno vreme. Da li si ti to iskoristio za odlazak na? Kako ne, kupio sam gitaru za 408 dinara na kojoj nisu svirali Paul McCartney. Ali je svirao Šole, recimo. Pa, kogod je svira. Nisam kupao ništa strašno, bio sam samo gledač. To sam teo ti pitam, da li ovaj... To je jako skupo, inače, to je jako dosta para za gitaru. Bez obzira, ozbiljno ti kažem, recimo, pre par godina, pre 10 godina, u stvari, dosta je vremena prošlo, je gitara Jimi Hendrixa bila na aukciji i nadali su se... Otišla? Pa nije uspjela da ode, tražili su valjda 180,000. Stvarno? I tad se nije pojavio niko. Me sad da pitaš koliko košta gitara Jimi Hendrixa, je rekao $1,000,000. Pa trebala bi da košta $1,000,000, to mi nije jasno. E, to ono što je svira zubima. E sad zavisi kad ju je koristio, koliko je svira. Ne, moguće da mu ostalo hrane na žicama. Ne, to zavisi koliko je arčio i među, možda samo jednostavno se nije našao neki dovoljno boga čovjek koji je volao. Jimi stavno cijepao ni Stratocaster. Uglavnom u to koristio cijelu karijeru. Koliko ja znam na slikama, ne znam. Koje god fotke vidim je Stratocaster. Ja ne znam da li imao samo, mislim da li imao omiljen komad ili je menjao od svirke do svirke, ali je svirao taj Stratocaster za levake. Znaš da, možda su te gitare malo izgubile na cijeni, ih je od njih palio, snošao s njima. Pa zbog toga bi trebali više da koštaju. Pa svirao zubima, možda je ostalo hrane, možda je žvaku. Ne, to nije problem. To nije problem. Kažu da je koristio ovu ježicu najtanju kao konac za zube. Da je ostavljao razne stvari. Da se tetovira u pauzi. Da je ostavljao razne stvari na žicama. Teo sam... Šta si teo? Opa, nešto se desilo. Teo sam da te pitam, da li na nelonu može da se naleti na predmete poznatih ličnosti? Da li postoji taj vid nelonstva? Kako da ne, pa ja sam kupio ploču Stefana Milenkovića Bagzija sa sve potpisom. Joj, da, čovječ. Zaboravio na to, da smo to poklonili. Pa koliko i kako, si ti se posle preprodao Limundu za manje? Ne, poklonili smo. Poklonili smo od ove emisije, sve si zaboravio. Čekaj, ti kao stari nelonđije, da li poznaješ ljude koji mogu ti nabave neke... Neki kao artefakte. Pa da, kao da se dokaže, recimo... Ja mogu, recimo, da biram. Ovo su Reveri Gige Moravce, recimo. E, kad bi ja volao da... Kad bi mogao da biram šta bi volao da dobijem, ja bi volao, recimo, da dobijem onaj pištolj koji je Clint Eastwood koristio u filmu Magnum Force. Magnum Force, on je veliki 357 sa dugačkom cevi. E, to bi volao. Ali da znam da je on... Da li to Smith & Wesson ili Ruger, ne znam. To je Smith & Wesson. Jeste, a? Ima ono dugačku cevu, onako. Ako ogroman izgleda, e, recimo, to bi volao da ima. A mene zanima zašto... Šta bi ti volao da oko, od Sebrility, ja nešto da ti daju? Ja sam više ovako, ja auto Steve McQueen iz Bulita, naravno, to bi najviše volao na svetu, ali bi ja odlučio se pre da započnem trend domaćih aukcija. Zašto kod nas, pazi, mi smo ljudi koji otkidamo, svako može biti slavan. Recimo trozet Gige Moravca. To, onaj na kom je spavao. Na kom je besane noći provodio. Recimo, pa da. Sa kovu izgužvan. Samo kad bi se napravilo, i zašto kod nas nema tih kao, znaš da me recimo te fan konvencije. O, kako bi volao. Pa se skupe ljubitelji, ne znam, zvezdnih staza, pa vikend u nekom hotelu sa onom nekom konferencijskom. Ja bi volao recimo da se skupi ekipa ljubitelja filma, serije Kud idu divlje svinje. Zamisli kako bi to bilo dobro. Da se svi obuku kao crno-belo. Svi se obuku u crno-belo. Crne rolke obuku, stave naočare tamne. To kod nas nema uopšte, nije za život. To samo u Americi postoji. Pa dobro. Zašto to tako? Pa zato što uglavnom provodimo dane pokušavajući da sastavimo kraj s krajem. To je istina. Znaš, kad imaš slobodnog vremena i kad možeš da živiš od plate, onda imaš i vremen da istražuješ tako u životu i da skupljaš šta voliš. Pre nekoliko godina bio pokušaj da se kod nas na ovome, da li na prirodnom tematičkom, negdje su pravili kao onaj trekiz, kao bila je konvencija domaćih ljubitelja zvezdanih staza, baš sada. I onda mi nije jasno kako to da su se prije prirodne to nema recimo da se okupe fanovi. Vola bi recimo Vrućeg vetra pa da si svi u buku kao Šurdilović. Koliko bi košta recimo šešir? Onda da budi te aukcije, mislim počeli smo od aukcije. Košta miš koliko bi košta taj šešir? Pa sigurno već za vrdoglavih 18 dinara. 200 dinara, bez 200 dinara. To ti kažem, zavisi da znaš recimo da je to, ne znam, neko ti pokaže, kaže ovo je, ne znam, džezva u koje je kuvao kafu Bori Todoroviću u Ber
barberskom salonu, pa onda ne znam, ovo je toplomer Dušana Počeka kojim je merio temperaturu rektalno Koki Stanković u seriji Bolji život. To je bilo super. Ne znam da li biste vi nešto 066-200, da li biste vi nešto od naših slavnih ličnosti voljeli da imate koji predmet neku memorabiliju i koliko ste spremni da platite, javite nam, možemo da sredimo nešto. 066-200 svakog radnog dana od 7 do 10 uz budilnik jutarnji program sa Mlađom i Daškom samo na radiju ASFM. 8:35, slušate uz budilnik sa Daškom i Mlađom, pričamo o stvarima koje su nekada bile korišćene u nekim od filmova ili serija. To se zove memorabilija. Tako zvana. Znači, skupljanje tih istorijski važnih geografsko-istorijski pinklice, ali tako, znači, da. To su neke onako stvari koje zapravo... Gadžeti. Pa isto gadžeti, gadžeti im je korist, gadžeti služe da ti je nešto lakše život. Ovo samo memorabilija. Ne stvar kako ti može slavojki na marama iz bebe šova lakšati život, osim, da, ali evo imamo tako baš. E, da vidimo, šta bi ljudi volili da imaju? Pa mlađe, ja ovo su fanovi tvog omiljenog filma. Pa naravno, kaže, ja bih volio da imam žutu barakudu od Nash Bridgesa. Plimut, Marka Plimut, to je barakuda model. Trebalo bi, da. Kaže, bio je skup zvezdanih staza, ljubitelj zvezdanih staza. To su zvezdane staze G, tako zvani. 11. ovog meseca. U Beogradu. Ja vidiš, nisam to znao. Baš me zanime, su baš onako, su nerdovi kao... Da li su imali para, ono, da ulože u zašiljavanje u šiju? Da li je bilo vulkanaca? Da li je bilo autentič, autohtonih vulkanaca tamo? Nema. Znaš ko je veliki fan Star Warsa, recimo? Onaj Psycho Marko Bulat, on je neki šibadžija, narodnjak, pravoslavac i ljubitelj Star Warsa. To volim. Da. Sviđa mi se tako. Da, ima dosta, ako dosta sulud. Čuo sam da on ima delo ovog Darth Vadera. E, jeste, ima cijelo, da, jeste. Fantastično. Onda ovako, kaže, koliko biste vi dali za kameru Slobodana Stankovića? Ja predlažem negativnu cifru. Ta kamera, znaš, ta kamera ima jako, ima jednu specijalnu opciju. Koja? Kad se uključi, svi gube erekciju. Znači, to je neverovatna kamera, ja ne znam koja je to marka ili koji on to filter koristi ili šta ima od dodataka. Mislim da to je reaction killer. On, znači, skupi čak nekad, dešavalo mu se čak i dobre ribe da skupi na snimanje. Pusti na njih tipa koji je bio u zatvoru 4 godine i uključi kameru i samo kaže ovako, ja bih onda ovako, ploču Drill me koji van me koji specijalnog vas pitanja. A, Real me co, van me co. Da, što je poslao burazir iz Francuske. Dobro. Inače, pokušavam da je nađem, ali nikako da ne letim na nju. Ćao, kako bi to bilo dobro. Pa onda voleli bi Poparin telefon. Ako to nađeš, daj mi da ti uramim da ti poklonim nazad. Da imaš na zide, okačeš. Poparin telefon da uramim. Poparin telefon. On ima, ja mislim da je bio zeleni. Mislim da je bio zelene boje, Poparin telefon, on je tu zvao svoju sekretaricu koju glumi Gordana Bjelica i stalno je ovako govorio, bre, tako pričao. Pa onda će rakesu šampona, a koje pije vaspitač Munižaba, specijalno vaspitanju. To je Gilusi Lak, inače. Da, Gilusi Lak. Onda ovako, ponosni sam vlasnik marame sa štrumfovima koje je Boris Bizetić kao Slavojka nosio u bebe šou. Ovo je ozbiljni artefakt. Ovo je baš ozbiljni. Zamisli da imaš, ja bi napravio, kad bi imao tu svoju aukcijsku kuću, imao bi posebnu sekciju te svoje radnje samo vezane za bebe shop memorabilije. Apsolutno. Bile bi kape koje je nosio kao Prcković, kao komšija Rača, Provalnik, Doktor Sićinu masku, Jablanove kačkete. Svašta bi, bilo bi super. Onda kaže, ja bi ovdje imam gramofon koje je Fikre dobio tetke. Viš, mlađe, možeš i ti da imaš svoju prostoriju u mom velikom kompleksu za aukcije. To je Toska 10, imam ja taj gramofon. Gde će da se prodaju stvari vezane za specijalno vas pitanje? Vidim, ja mogu da slažem da je to taj gramofon. Kako može neko da dokaže da nije? Jer to je model Toska 10. Jeste. Možeš uvijek da ga nađeš. Garanti original kod Zorana Smijanović u kući. On ima original. Kaže, meni bi trebali oni medvedi kada iz maratonaca. Aha. Kaže, Moskvić ili je Čvorović. Koji je tamto bolje od Moskvića? A, pa bila, kaže, konvencija bila zvezdanih ratova, ne zvezdanih staza, ovo što je bilo. Kaže, podsjetite nas na moćna vozila iz Mad Max. Malo da ih provozamo bulevarom. Kaže, ako ja bi volio da kupim nekuvano zrno pasulja koje ste kuvali na vašoj rođendanskoj žurci, stavite to na aukciju pa da probam da pobedim. Zaista to, misli kako, to zaista da okačimo. Zaista je mirovili uzbudilnika. Početna cena. Ne, posle neko dođe ponudi još manje od početnice. Prvačica odnese na kraju kući. Na kraju ono mu najde nositi samo da ne pravi gužbu. Zrno pozori. Uz budilnik. Jutarnji program. Sa Mlađom i Daškom. Uz budilnik. Samo na radiju ASFM. Rijana i Miki Eko i Stay, 8:43, slušate uz budilnik sa Daškom i Mlađom, jutarnji program na radiju ASFM, za vikend je izbio sajam, i to sajam poljoprivrede, Milinović. Mlečne i odbačene usne Miroslava Ilića, to mi je želja iz mladosti. Slušaj ovako, si bio na sajmu? Ti mene pitaš da sam bio na sajmu, nekad u životu ili sada?
Sada, ali si bio za vikend? Sada nisam, moram da ti si grant onaj mainstream što ide posljednji dan. Posljednju nedelju. To naravno je posljednji dan da ti deli džabe sve što je za jelo. Bože moj, da li ti znaš Bože, da kriza? Da li ti znaš da kriza ide posljednji dan, ne ostane ništa? Au, stvarno? Ne, moram da priznam da nisam već dugi niz godina obilazio sajma, ali sam kao klinec. Recimo tamo negdje od 11. kad je to, od 11. do 16. godine sam išao svaki godin. Za muftakis. Da. To mi je bilo onako kako ti kažem. Prvo smo išli u osnovnoj školi, nas je razredni koji je bio nastavnik tehničkog tera, nas je da donosimo one prospekte da lepimo u svesku, to mi je bilo kao tehničko. Aha. I onda misli, onda tako uzmiš, pokupiš gomilu gluposti. Zašto što ti liče... tako dobro tehnički potkovan sad? Kako, neko, pokupiš sve te gluposti koje liče na nešto što je kao neke prospekte, neke šeme i nešto, to polepiš u svesku i onda ostatak dana provedeš grebući se za klopu na ovim poljoprivrednim štandovima, na Afrikomu, na fabrikama sokova. Gde su najviše volili da daju deci? Jako su volili da daju, verovali ili ne, ono kad je... Kao raspala se Jugoslavija, pa su otišli Slovenci i te hrvatske firme, pa kad su počeli se vraćaju. Su dobro uvlačili, čoveče. Pa morali. Pa štand kokte, pa fruktala, kad se ponovo vratio posle nekoliko godina. Pa ja bi sam volao. Reci, ko bi mi pitao šta bi sad popio, sad bi grunuo jedan onaj pingo, sokić, ili onaj fruktala, sjećaš onog fruktalog iz četvrtaste aluminijumske ambalaže. Aluminijumski što se mora bušiti nečim gore. Da, kako to, je to? To ne postoji, ta ambalaža je skroz izbačena za bude. Zato što je ultra neekološka, ono. Pa ne znam. Od prilike prlja okolina, kao Renault da baš. Znaš šta je hit ove godine na sajmu? Ne znam, da li se to i dalje tako, da li se sajmu pristupa ozbiljno kao ja što sam mu pristupao kad sam bio klinac? Kako ne, slušaj, bik težak 5000 evra. Ima 1963 kilograma. To je uvijek bio glavna stvar. Star je 4 godine, prva farba malo je prešao. Jeste. A gazda Radovan Vučić kaže da Soko, inače Soko se zove. A da li je bio izloženi Soko koji se zove bik? Kaže da ga je Soko voleo. Jeste. Soko ga je soleo. Da, kaže, neće ga prodati za manje od 5000 evra. Tako je. Pazi, 1963 kilograma. To je 2 tone. Bik je inače rase simentalac iz sela Čovdin kod Petrovca na Mlavi. Čuvani čovdinski bikovi. Kupio sam ga pre 2 godine, miran je i povučen, nikom neće napaditi. Pa to je Ferdinand, čovječ. Da, on miriše cveće. Stani, je li to priplodni bik, jer on se može pravi dalje, to si ili tako? Pa naravno da jeste, šta misliš? Da, to služi. Ja se nadam da jeste. Ej, sviđim se, evo vidim. Novogodišnji poljoprivredni sajam je vozić koji prevozi posetioce. Kako vozić je uvek bio? Žuti vozić je uvek bio. Voz u kog je mali traktor, imao je 2 ili 3 ona vagona. I to je uvek postoji mali huligani koji će da ga kamenuju? Ne, ne postoje. A bilo bi lepo se organizovalo tradicionalno u Srbiji, znaš da ljudi ne veruju u vozove. Nikako, ne, on nije pravi voz, još ne ide po šinama. Ali kaži ti meni mladine, ti si malo stariji od mene ovako, gospodin, u godinama. Kaži mi da li tvoja generacija imala običaj da ode na sajam i da se grebe za stvari? Kako da nije? Šta, da li se sećaš nekih dobrih ulova, recimo? Pa ne znam, ja sam stalno odlazio na sajam lova i ribolova. I to volim i sada. To nije bilo u sklopu poljoprivrednog sajma. Ja meni se čini da taj... Prijatelju moj nije bilo. Ne, taj sajam se zove Lorist. Ja se izvinjavam, ali koliko... Lo, ribolov i... Kad god sam išao na sajam lova i ribolova, ja nisam nikada imao prilike da vidim kombajn koji košta 430.000 evra. To je uvijek bilo tamo, znaš gdje je to stajalo? Na onom centralnom platovu gdje je fontana u kojoj su puštali šarane i koji se mogu pecati. Prijatelju moj, sa PDV-om košta 516.000 evra. Da, i uvijek se proda. Ja ne znam, ko može da kupi kombajn od 516.000 evra? Pa onaj koji ima veliku zemlju, ima lanac i po zemlju. Ako neko ima 430.000 evra, dajte mu taj kombi bez PDV-a, ljudi, pa vas snizite cenu, ali vidite ko je to lova, mislim, ne znam što je. Znaš šta je odloženje na poljoprivredni sajam. Jako važno je besplatno ući. Znači, dobro, naravno, to se slavio. Ja sam za tu svrhu koristio rupu u ogradi iza hale 36. Čuvenu. Gde sam ovaj, znači ide se tamo prema hotelu sajam, ne znam da li su zazidali, a mali savjet svima koji ide na ovaj sajam. To je inače savjet za ulazak na sajam, a u julu mesu ćete biti savjet za ulazak na exit. Ne znam, pa ako ga premestim na sajmište, ali znam sigurno da u moje vreme, kada, pošto jako je bilo važno da se taj sajam apsolutno isplati, da se ne uloži ništa, a da se kući dođe sa uzorcima paštete, sa čokoladom. Pa da se tamo na licu mesta prejedeš ovih sladoleda od svrikavog štanda i što je jako važno da uđeš za džabe. A to se radilo tako što ovdje lepo iza tamo iza kod psihijatrije, neurologije, čega se ne. Dobro, i puste te ovi čuvari kad te vidi kad si dete. Zavisi. Nisu više dete. Tu tamo prestaješ da budeš simpatičan ljudima. I počinješ da ih nerviraš. Pa imaš ima 13 godine i jako si iritantan i hoćeš da preskačeš odgledu. Dobro, neki su uspeli to da zadrže i sa svojih 30 i nešto godina. To je velika čast, ali velika odgovornost. Evo, uglavnom, bila je ta jedna rupa u ogradi tamo iza hotela sajam, ne znam da li je uvek aktualno, ali proverite pre nego što krenete do blagajne. Ja bih zamolio radnike, ako nas neko sluša, da proveri portire, da proveri da li je rupa tamo. Ako nije, da je održavajte malo. Održavajte ta rupa, kulturno blago.
ovog grada. Uzbudilnik. Uzbudilnik. Jutarnji program sa Mlađom i Daškom. Uzbudilnik. Samo na radiju ASFM. Can't hold us, 9 časa i 6 minuta, slušajte Uzbudilnik, u trećem kobnom satu smo naše emisije, baš u taj sat, baš u taj čas, baš u taj tren, vreme je za šišanje, mislim, zavisi kako ko. Evo, šišali si juče nekoga. Kaš bio juče na sajmu, dve ulaznice, dve pljeske, dva piva, 2000. Dva, dve, dva, dvu, dva. Još tugujemo, ništa nisam degustirao, e, moj prijatelju. A, o, pljeske su skupe. A to je, ti si, ono, treba ti žali, jer si dao to nego ulaznice za noć muzeja, bila ovaj godine preg. Preka, trsko, ne, ovo da pričaš, noć živih muzeja. Noć živih muzeja je bila užasna ove godine. Ja bio na pijaci. Šta je na pijaci, bio noć muzeja? Da, da, kupio jabuk te večeri, ovaj, malo ranije. Čekaj, noć muzeja je bila na pijaci. Jesi, Đorđe Čvarkov, moj čovjek koji me snabdeva jabukama. Ovaj, svaki subote na Ljiblji pijaci mi je prodao jabuku. Što bi rekli američki advokati kad si rekao to da je noć muzeja bila na pijaci, I rest my case. Pa da. E, toliko je bila inovativna. Ne, bila je dobra fora. No, dosta masi na pijaci. Čovjek je bilo i točeno pivo na točenje. Stvarno? Da, točno pivo na točenje koje inače nema. Bilo još takvih muzejskih sadržaja? Ne, bilo super, 75 dinđi. Znači, jabuki i pivo. Pa ja, da. I vino je bilo. Verovali, pa, to je ono što od muzeja očekuju. A kako ćeš drugačije gledati ove naše, ove kako se zove, moderne umetnike, savremena umetnost, jedino može da se isprati ove, uz jabuke. Uz jabuke i vina. Uz prijeden jabukama. Da. Kaže, čovjek inče, apropos sajma, ja baš planiram da kupim taj kombajn, a sad znam i za rupu mogu da uđe. E, rupa je popunjena, javlja kolega, tako da ne javlja. Javljen se drugi, kaže. Evo, čovjek baš krenuo sa 430.000 evra bez PDV-a. Kroz rupu, u džepu. Bez PDV-a da kupi kombajn, ovaj veliki, a vi zapušili rupu. Pa i sad nemaš čovjek gde uđe. Kaži, pominje se neko šišanje, to je ovaj praksa koju nisam video već 20 godina. A zato ti ne voliš tome da pričaš? Ne, volim, ja sam sam svoj šišač, tako da, ali volim da slušam priče o ljudima koji idu kod berbera, jer volim taj zanat. Berberi su bre dobri ljudi, slušaj su. Brica Joe već 25 godina beskućnici šiša besplatno. Znači, beskućnici su... Beskućnice ili beskućnike? Beskućniki. Dobro. Penzionizani frizer, jeste. Penzionizani frizer Ayrton i Simer iz 25 godina star. Ne, izvinjam se, 25 godina već besplatno šiša beskućnike u Hartfordu, a usluge naplaćuje prijateljskim zagrljajem. Prijateljski zagrljaj mi je malo čudan, ali ne, u pitanju je običan zagrljaj. Ovo to je toplina međuljudskog odnosa od vremena kad su se ljudi udaljili jedni od drugih. A ne znam, nešto baš pogotovo u avgustu. Pogotovo što su svi udaljili od beskućnika. U avgustu se ne bi grli od beskućnika, ali ja vezi. Brica Joe, star 82 godine, je sad dobrotvornim radom, odnosno šišanjem, počeo 1988. Naravno da bi, ja bi šišao ljudi za džabe, što ne bi. Kaže ovako, svako jutro ovdje od 7 do 10. Nakon što je čuo propoved u crkvi o beskućnicima i onda krenuo da im pomaže. On je kao Isus, on je kao Isus, ili mi opra noge? Nije. Ali šiša ljudi za džave, što je super, ono, mislim, pazi, čovjek ima 82 godine i ti i ja sam kad bi došli ovakvi kako izgledamo, ovo šiša bi za džave. Mene ne bih teo, rekao bi ja, tu nema šta se radi. Kaže, prvo je skrćivao i šišao brade u domovima i skloništima za beskućnike. Prvo je vežba na bradama na Ravnoj gori. Da. Išao je 13. maja, 16. Kovic maja, ovaj, i tamo je stekao praksu, a onda je počeo s beskućnicima. Ne, nekako se, ja, meni ako moje, ono, najranije detinjstvo, vezano je za frizera, nekako za našeg berbera Mirka, koji je bio u Škogorskoj ulici, koji ide na štrandu u Novom Sadu, i stalno smo kod deca odlazili. Znam gde je taj. Zato što znam, u narandžastoj zgradi. Nije. Nije taj? Nije, moj prijatelj, Daško, moje detinjstvo je vezano za sive zgrade i matore. Narandžaste zgrade su dosta kasnije došle. Čekaj, pa gde je bilo, gde je u Fruškogorskoj? Nema ga više, tu je sad pored Las Vegas. Nemate više, ali? Da, nema više, a bio je ovaj, ili ne znam ni da li ima i Las Vegas, ja sam baš ono old school. Ali moram ti reći da je bilo jako super, zato što je tu dolazi moj deda sa njegovom ekipom i uvek je bilo puno mase u berberaju. Tu su stvari ljudi dolazili. To je kao u njim američkim filmovima gde matorci kao ono sede u tom nekom, ima kao stara berbernica sa onim, znaš što mora da ima u američkim filmovima berbernica, mora da ima onaj znak za berbernicu, onaj, kao što je izlako Lili Hip, znaš ono crvene berbernice. Kada ti kažem, ja sam bio u jugoslovenskoj berbernici, nije bila američka, i razlikovala se u tome što berberi nisu natezali viski, nego su pili vinjak. Pa ili Pino Silvestre. Mirko je imao, jako nisu Pino Silvestre, Mirko je imao svoj neki jako mali kutak, gde on ode kada ruka krene da mu se trese, on ode tamo, nauče zavesu i onda se zavesa neko malo odmakne, a ja ga vidim kako otvara ladicu, vadi onaj vinjak od pola litra. Opa. Znaš, i samo onako flaši cugne i nastavi dalje. I onda tu kaže, evo dođi mladene, da ti prvo ću ti osjeći uši da ih staviš u džep da me ne smetaju. Znaš što, meni to stvarno frizer rekao prvi put kad sam došao. Pa to je najstrašnije. Čale me ode u Irig na šišanje. I kao tamo, stenu, kaže, kao, se bojiš, je kao pa malo. Ne znam zašto čovjek valjda se boji kad mu oštrim predmetima vrte oko glave.
kažem, nema problema, ajde prvo da ti odsečem uši, da staviš u džep, da ne brinemo o tome. Jako, uvijek, da, to će stvarno biti. Ali klinci, uglavnom je klinice frka jako je prvi odlazak kod frizera. Zato imaš urlaju, ne daju da se šišeš. Imaš ono konjiće da ti to kao bude bolje, staviti na konjiće. A da bi ti bude zanimljivo, jel pa te nervira ovako? Pa da, kao manje, manje si isprepadu. Onda kad te prvi put odseku to, pa čekao se, onda ti daju kao da poneseš. Pa ne, daju ti, ne, ne, ne. E, meni je malo tužno, ja sam, znaš, poslednju u svoju posjetu frizeru priličio negde u petom osnovne. I tada ne znam da li ima, šta ima novo tada? A ne, pa nema druženja. Šta od 91. ima u svetu u frizerstvu, ima nekih napredaka. Plašio sam se mašinice, nikad nisam dali mi mašinice. Ja sam volao to, onako kao... Prijet to kad zuvijela. Da, ali ne, nego bilo lepo onako sa strane, kao, pa onako stavi prvo onaj jedan češelj, pa drugi, pa sve onako, kad ti pravi onaj neko stepen, znaš, dok još bilo kose za stepen. Ne stepenice, nego stepene, kao da pričao lepo. Mrzim stepene, taj prelaz to me nervira. Marinac. Nervira me taj marinac, taj prelaz, ne, volim da bude, bre, da budeš ošišan. Bilo je jako smiješno zato što kad me ošišan... Sve imao, bre, frizuru, mogu si sad po njoj da meštaš. Sluši, kad me ošišan i pusti ono, a napravim nam i meni, bratu, napravim frizure da izgledamo kao deda. Znaš da se talasa gore. Znaš ono 50. frizure. Stvarno? Gore, onako malo talasa. Pa jako je dobro fora, znači Mirko je šišao old school totalno. Jel ti dalje, kako ti šišiš, ideš kod frizure? Pa sad odem, pa jednom godišnje grunem na četvorku i... Da, da, ti imaš to svoje godišnje šiše. Pa da, ja s prirodom živim. A to obaviš? Rastem, raste sa mnom kosa dok rabujo, zelenilo. Znaš staro pravilo, što raste iz tijela ne sjeća. Ali kaži mi onda kad ide taj skraćivanje živice, to ideš kod frizere, ne radiš sam? Ne, ne idem kod frizere sada. Da, ili ima nešto novo od 91. ili ima neke dalje? Evo, ako ima nešto novo u svetu frizera, javite nam 066-120. Uz budilnik. Dobro jutro. Uz budilnik. Svakog radnog dana od 7 do 10. Od 7 do 10. Samo na radiju ASFM. No communication, 9:23 minuta, Daško, pitaju nas, pitaju u mom kraju, ko da ne znaju. Ne znaju, zašto mi se... Kako je bilo na Depeche Mode-u, kako je bilo, kakav je rezultat? Modež Depeš. 1-0. Modež, nastupala je poznata grupa Modna Depeša i pobedili, 1-0 je bilo. 1-0 su pobedili. Depeš, Mod 1-0. Ne, kaže da je stvarno bila jako dobro. Manchester United 2-0. Kaže da je bilo